godinama govoriš kad ćeš snimiti nešto ljudski normalno. Daj mi onda kažeš šta. Pa znaš da bilo šta o rođacima recimo da snimaš, ali da snimiš normalne stvari, nekako tamo padamo i kako se glesavimo, sviramo gitaru koju ne znamo da sviramo. Mislim, zato ti kažem nešto osmisleno što je nama primereno, eto to, sve se mi glesavi. Šta misliš, šta znači normalno? Pa kada se dešava nešto normalno, neko... Ne, da skačeš. Neko dešavanje, ne... Kako živi naša porodica, to. Kad bi ja, recimo, snimala film, šta bi ja volila? Da. Ja mislim zapravo da ljudi stvari prvo prodrmati. Podići. Nečim što je atraktivno. Ja to zovem gola žena. Imaš ideju u startu da znaš šta hoćeš, pa da onda radiš. Moj utisak je da ti počineš da radiš, pa dok dođeš da radiš. Šta ispadne od toga? Nemoj nikad da uzmeš nečiji događaj, nego ga smisli ti. Lepo je kad ga ti oblikuješ. Jer, znaš šta, vrlo često, a vrlo retko se ostvari, da je nešto onako kako bi valjalo. Možeš samo dobra glava da izmisli. Draga, ne ostavljaj me! Ne! Samo ustani, spusti ruke. Normalno ustani, samo odsečno.